Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Pre nego što počnemo sa ovom današnjom temom, želela bih da se zahvalim svima vama koji ste mi poslali do sad predivne poruke na Instagramu. Prosto kada pročitam tako nešto, toliko budem srećna, toliko mi da motivaciju za dalje. Ovo mi sinu neke nove ideje, ma baš mi ulepšate svaki put dan i budem presrećna što saznam da sam nekom pomogla, što sam nekom ulepšala dan, što sam prenjela tu neku pozitivnu energiju, kako vi kažete, tako da još jednom veliko hvala. I stvarno se trudim da svakom odgovorim. Također, dok nismo počeli još, jedna devojka me zamolila da svaki put kažem na početku videa, na kraju nebitno, šta nosim i nakit. Dakle, minđuše su mango. Ovo sam kupila u Zari pre, ja mislim, 2-3 godine, bluzicu pre godinu dana, ja mislim, ili 2 godine. I sad je Michael Kors pre, ne znam, baš dosta godina. Tako da trenutno od svih ovih stvari možda možete da nađete ove minđuše, ali eto, ukoliko vam se ovo nešto sviđa, nešto slično da potražite, verujem da ćete pronaći. Tako da eto, to je što se tiče moje trenutne garderobe. Također, ja sam morala sama da se malo potšišam, čisto krajeve, jer ono je bilo stvarno nemoguće ružno i nekulturno, tako da nadam se da moj frizer ovo trenutno ne gleda. Mada vidjet će na storiju kad budem objavila, ali eto, to je što se tiče moje kose. A što se tiče videa, danas vam pričam o predlozima. Šta je to što možemo raditi za vrijeme ovog karantina, a da je vrlo korisno i što će nam služiti. Dakle, da ne bih previše dužila, možemo da počnemo. Prvi predlog jeste fizička aktivnost, odnosno vežbanje. Ja sam već 100 puta pričala o ovome koliko je važno. Pričala sam vam da ja svako jutro, pa 99% slučajeva, počnem tako što vežbam. Dakle, nekad se opredelim za neki jači trening, kardio trening, a nekad odradim jogu. Češće radim jogu zato što mi jako prija i baš sam se nekako pronašla u tome i primijetila sam kako onako odmiču dan i što više radim jogu, sve sam nekako bolje, elastičnija. Tako da i stvarno utiče onako i na um i još više me nekako smiruje. Dakle, navijte sat, nemojte ga odlagati, pogotovo ga nemojte gasiti. Vidjet ćete ukoliko odradite taj trening koliko će vam prijeti, kako će vas preporoditi, kako će vam dati tu neku dodatnu energiju za početak dana i zbog koje ćete izdržati ceo dan mnogo bolje nego da niste vežbali. Također, ostavit ću vam linkove svojih omiljenih videa što se tiče joge i tog nekog jačeg kardio treninga. Sljedeći predlog jeste svakako ishrana. S obzirom da smo trenutno u situaciji kada smo primorani da moramo da ostanemo kućama i ko zna koliko će ovo ishrano trajati, nekako lakše malo posežemo za frižiderom, rekla bih, i za tim nekim nezdravim stvarima, slatkišima, slanišima. Pa hajde onda da se malo iskontrolišemo i prosto ide leto, mi žene, molim vas, znači verovatno ne želimo da izađemo iz ove situacije sa 10 kila više, da nekako povedemo malo računa o ishrani. Na internetu ima gomila zdravih recepata, ja sam nekako počela da spremam jako zdravu hranu koja se bazira na povrću. Ukoliko želim nešto malo jače, ubacim rižu, eventualno jedan dan napravim losos što se tiče te neke jače hrane i to je to. Sve ostalo je stvarno povrće, prosto ne treba mi više. Nekako osjećam se mnogo laganije i uveče kad legnem da zaspim pa kad se probudim naredno jutro, stvarno sam nekako samo i sebi lakša. Također što se tiče čokoladica, imam predlog za vas da pronađete jako zdrave veganske recepte na internetu. Prosto jako malo sastojaka je potrebno, sve se jede presno i stvarno je lako za pripremu. Ja sam počela da pravim neki kolač sa urmama, rogačem i malinama, dakle vrlo jednostavno.
I stvarno su onako lagani, ne osjećate se teško kada pojedete, ne udari vam onaj šećer u glavu. Tako da eto, to bi bio moj drugi predlog. Treći predlog jeste da pročitate neku dobru knjigu, edukacije na bilo koju temu, vođenje dnevnika, meditacije, dakle nešto što će vas onako opustiti. A opet će korisno uticati na vas. Dakle, pročitajte tu knjigu koju stalno odlažete ili pročitajte neku knjigu koju ste već pročitali. Nekako, čitajući više puta istu knjigu, shvatila sam da svaki put nešto novo naučim, drugačije shvatim. Što se tiče dnevnika, savjetujem vam da vodite dnevnik, zato što ukoliko imate neku sitnicu, neka je to najmanja sitnica, a pogotovo nešto veće, ukoliko vas stišti, ukoliko vam stvara nelagodu na bilo koji način, zbog koje ne možete da nastavite nekako dalje, zbog koje vam ne protiče ona životna energija, zapišite to sve na papir. Čitajući ove knjige, gledajući videa, saznala sam da stručnjaci preporučuju da se svako veče vodi dnevnik. Zašto baš da se piše? Zamislite nekog nevidljivog prijatelja ili pa najbolje da razgovarate sami sa sobom, ali da sve to što vas muči iznesete na papir. Baš zato što ćete na taj način sve to iz vas što vas muči staviti olovkom, znači zabeležit ćete na papir i nekako ćete imati utisak da je to iznešeno. Osjećat ćete se slobodno, laganije i nećete imati taj utisak tereta na sebi. Dalje, svakako uvek preporučujem meditaciju, neću puno da vas davim o njoj, prosto nije svačiji cup of tea, jel tako što bi rekli, neko se onako malo boji meditacije, ne znam zašto. I sledeća stavka, kao što sam već rekla, jeste edukacija na bilo koju temu koja vas zanima, pa čak i nešto vezano za posao kojim se bavite. Prosto saznajte nešto novo svaki dan, potrudite se da saznate nešto novo, tako da se sledećeg dana probudite još bolji nego što ste bili prethodnog dana. Pogledajte neka korisna videa na YouTube, bar sad imamo vremena. Četvrti savet jeste spremanje. Dakle, oslobodite se svih sitnica, suvišnih džidžabidža, nepotrebnih stvari, bilo da je to kuhinja, kupatilo, dnevna soba, a pogotovo garderober. Mi žene, molim vas, budite realne. Znam da nećete obući više tu majicu, tu bluzicu i te farke što stalno odlažete, pantalone, kao zatrebaće. Neće zatrebati, znamo svi. To sam ja radila i na kraju mi samo tu skuplja prašinu. Tako da sve izbacite iz garderobera što vam ne treba, budite realne. I također to isto radite sa obućom. Kada iznesete to sve iz stana, iz garderobera, vidjet ćete koliko će to stvoriti novog prostora. Stručnjaci kažu i u glavi. Što se tiče sljedećeg savjeta, neću ga posebno odvajati, ali tu je svakako planiranje. Dakle, planiranje na bilo koju temu. Objasnit ću vam kroz moj primjer, pa ćete tako najbolje shvatiti šta želim da vam kažem. S obzirom da sam ispraznila svoj garderober, shvatila sam da mi je potrebno nešto nove garderobe, tako da sam je napravila spisak. Naprimjer, dva para farmerica, tri, četiri majice ili bluzice, zatim možda jedne štikle ili dvoje štikli sa onom mini peticom. Tako da mi idu u sve ovo, pa da imam više kombinacija. Što se tiče nakita, također sam vidjela neki lep sat, vidjela sam narukvicu, lančić, prosto napravila sam tako te neke wish listice. Tako da dok pravim te wish liste, ja se osjećam kao da već imam te stvari, prosto me usrećuje čak i to da napišem, pa makar nikad ne kupila. Također sam isto uradila i za kozmetiku, i za šminku. Molim vas, hoću malo da unesem neku promenu što se šminke tiče, tako da ostavite mi vaše predloge za neke jako, jako dobre palete. Za sjajeve, karmine, rumenila. Ja sam naručila sada jednu paletu za rumenila i jednu paletu za oči i ne mogu da dočekam da mi stigne. Mislim da će vam se svidjeti, uradit ću jedan tutorial sa tim nekim novim paleticama. Tako da eto, ostavite mi vaše predloge šta je ono što baš moram da probam. Sljedeći savjet jeste da napravite drugačiji raspored u vašem stanu. To može biti dnevna soba, može biti nešto u spavaćoj sobi, bilo šta, čisto nešto malo da rotirate, da vam onako deluje kao neka promjena.
Što se tiče ovog predloga savjeta, ja ću vam ispričati neku svoju priču, znači umrećete od smeha. Ja kad sam bila mala, pa recimo tamo negdje 10, 11, 12 godina, i kad ostanem tako sama u kući, ne znam kako, vjerovatno moja sestra bude različita smena, tata bude u dvorištu, mama je radila i ja se nađem eto sama u kući. I meni tako često sine neka ideja da ja napravim neki veliki razmeštaj. I ja tako mala, znači ja ne znam koliko sam mogla imati kila, uzmem i izrotiram orman s jedne strane na drugu, garnituru, sto, stolice, ma sve sam sama gurala. Znači ja ne znam odakle meni snaga. I mama i tato onako kad uđu u kuću, kad vide to sve, nikad me nisu onako kao gradili, jao, jesi ti luda, nego su se više onako uplašili za mene u fazonu, dete, odakle ti snaga, razbolećeš se, pašćeš u nesvest, ne znam, a to je bilo strašno. Stalno sam imala tu neku potrebu da nešto menjam, da vuglim te ormane s jedne strane na drugu, stolove, ma strašno, fotelje kad se setim, pa one komode za televizor, strašno nešto, jer još tada su bili oni televizori kutije. Možete misliti koliko je to bilo teško, ali eto, prosto to je neka moja potreba, neverovatno. Naravno, nemojte to raditi, to vam ne savjetujem, ali prosto eto, takvu neku sitnicu promenite i vidjet ćete kako će vam delovati kao da ste napravili ne znam kakvu novinu u stanu. Posljednji predlog jeste opuštanje u vidu aktivnog odmora. Dakle, jako sam puno čitala na ovu temu, istraživala, slušala različita videa i mnogi stručnjaci su rekli da je najbolji odmor aktivan odmor, znači bilo šta što zahteva mentalni rad, opažanje, na primjer kao što je čitanje knjige, igranje šaha, karte, puzle, ne znam sad ko ima puzle. Ja sam zaboravila skroz na tu zanimaciju, kada sam bila malo obožavala sam da slažem puzle i nedavno sam kupila nađe jedno 3 kutije. I kada smo počele da slažemo, toliko sam se isključila iz svega. Bila sam se koncentrisala samo na svaku puzlu i da svakoj nađem odgovarajuće mesto. Kada smo završile, kada smo sklopile celu sliku, osjećala sam se totalno preporođeno, kao nova, nevjerovatno, ni brige, ni pameti. I onda sam sebi rekla, hajde da kad se sve ovo završi, jer sad ne rade radnje, bar ovdje, ne znam kako je stanje u Srbiji što se tiče prodavnica, ovdje čak ni knjižare ne rade, ali tamo bih mogla da nađem, čini mi se, puzle. Htjela sam da kupim za sebe one od milion, ne milion, ali jako, jako puno delova, sitnih onih puzlica, bukvalno da slažem ono 2-3 nedelje, jer želim da se onako opustim na taj način. I eto, savjetujem i vama da nađete nešto zanimljivo u šta ćete se onako udubiti, umjesto da sedimo satima ispred TV-a i da gledamo sve te užasne stvari, informacije, prosto ništa korisno, ništa što će nas oplemeniti na bilo koji način. Tako da eto, savjetujem ove zanimacije koje će zahtijevati mentalni rad. I eto, to bi bili moji predlozi za vas. Ukoliko budete koristili ove predloge, bar neki, vidjet ćete koliko će uticati na vaš život, svakodnevnicu, i sigurna sam da ćete i kada se završi sve ovo, kada izađemo jači svega ovoga, da ćete nastaviti da koristite isto, jer ćete vidjeti kakve će vam koristi doneti. I neka poruka za kraj bila bi da budete obzirni jedni prema drugima, da imamo više strpljenja jedni za druge i da budemo ljubazni jedni prema drugima. Eto, to bi bilo sve za ovaj video. Vidimo se uskoro. Ćao!